Не може более да буде за Валице и за Граде. За оба села. Много важно. Како е било, вадил сам мою овцу онда из блата, кад је пут био калја. Ни могла ни да една заграбена нога. Е сад како ће да буде? Ово је за 10 успех и више.